Također, otkriću vam jednu tajnu koju nisam želeo da znate o Merlinu. Dobrodošli ljudi u još jedan Q&A sa mnom i sa Merlinom koji je tam. Danas Merlin i ja vam odgovaramo na pitanje koje ste postavili na našem YouTube kanalu. Nećemo da davimo, ajmo da počnemo. Prvo pitanje dolazi od Dejan Jeremić i pita koliko Merlin, koji je sad nestao, ima obroka u jednom danu. Pa, ako štedim i ne dajem mu previše da se ne ugoji, Merlin ima 4 obroka po danu, plus minus. Otprilike 4 obroka. A ako ne štedim i želim da ga ugojim, Merlin ima otprilike 12 obroka po danu i jede samo zemlja. Alen Erceg pita, hoćemo li Merlin i ja da snimamo vlogove, igrice i story time? Vlogove 100% snimamo. Igrice ne znam, ako želite stvarno igrice da snimamo, napišite u komentarima. I ako dovoljno vas stvarno želi da igramo igrice, Merlin i ja ćemo igrati. Znači, možda igramo Brawl Stars, Roblox, bilo kakvu igricu koju god da želite, Merlin i ja možemo igrati. Story time zavisi. Možda zavisi ako imamo neku zanimljivu priču koju možemo ispričati. Kao što su, na primjer, u ovom klipu ovdje pričali o priču koju mi je drugar veterinar ispričao, koju treba da pogledate ako niste pogledali. Hamza Bear pita, i ima 2 pitanja, u kojoj državi živimo i da li sam ikad imao drugi kanal. Na prvo pitanje, Merlin i ja živim u Srbiji, naravno nećemo vam reći u kom gradu, ali ako ste u Srbiji, verovatno prepoznate grad. A drugo pitanje, da li sam ikad imao drugi kanal, ja mislim da sam imao jedno 15 kanala, ali su uglavnom svi na engleskom, pa zato malo je teže naći. Jedno od najpostavljenijih pitanja koje je Merlin dobio jeste koliko ima godina. Ljudi, odgovorit ću vam sada na ovo pitanje. Merlin otprilike ima 4,5 godine. To je u ljudskim godinama negde oko 34 i par meseci. On je mator čovek, ali u mačim godinama to je 4,5 godine. Snežana pita zašto ne snimaš Roblox? Pa ne znam da li ljudi žele da gledaju Merlin mača i ja kako igramo Roblox, kako igramo Blox Fruits i kako igramo Dress to Impress, mislim. Ako želite da vidite Roblox, možemo igrati Roblox. Imam dosta Robloxa tu. Kad smo već o Robloxu, Serbian Red Roblox pita da li Merlin ima devojku. Ovo je teško pitanje, jer Merlin i ja ne komuniciramo o njegovom ljubavnom životu. Vidite, ne bi trebalo da ima devojku, možda i ima devojku, ali ja mislim da nema devojku, ja mislim da je on lud i njemu ne bi trebala devojka. Emrekova pita, da li se Merlin ikad popiškio u moj krevet? Pa Merlin nije toliko lud. On, kad mu se ide u mačiji toalet, poludi i želi odmah da ide. Znači, ne, nije se nikad popiškio. Ne verujem da će se ikad popiški. Ivona Bukterice pita koja je Merlin omiljena hrana. Pa, Merlin ima par omiljenih hrana, ali pokazao bi vam kesicu, ali ovo mu je jedna od omiljenih, ova Felix Sensational Jellies. Eto vidite. Također, Merlin voli smoki i plazmu. Obožava plazmu. Nikad vas nisam snimio klip kako Merlin jede plazmu. Morate da me podsjetite za to. Također, otkriću vam jednu tajnu. Jednu tajnu koju nisam želeo da znate o Merlinu. Zašto sam Merlina nazvao Merlin? Pa vidite, nije zbog Dino Merlina. Nego, ja uvek odgovorim na komentarima zato što je čarobnjak. Kao Merlin čarobnjak što živi u dvorcu. Ali to nema smisla. Zašto mačku nazivaš čarobnjakom? Pa, zato što kada sam ja Merlina našao i spasio, ja sam mislio da je Merlin žensko mač. Nazvali smo je Merlinka. Kada je Merlin ušao u pubertet, provalio sam da je muškarac. I neću vam reći kako sam provalio, zato što YouTube će skinuti ovaj klip. Onda sam provalio da je Merlin čarobnjak, da se pretvorio iz ženske mačke u mušku mačku. Zato sam ga nazvao Merlin, zato što je čarobnjak. E da, pre nego što završim ovaj klip, imam još nešto važno, još jedno pitanje na koje nisam odgovorio. Ali pre nego što vam kažem to pitanje, subscribeujte, lajkujte ovaj video, šerujte, pokažite drugarima, jer svaki pregled nam znači. Jer ako se monetizujemo, možemo Merlinu kupiti devojku. Šalim se. Joe Plays TV pita, Merline, voliš li picu? Sad će Merlin da ti odgovori. Merline,
Mačak, jel voliš picu? Meline, Meline. Meline, voliš picu?